Pozdrav ljudi, sa mnom je Milan. Idemo i danas ćemo poslušati prvi diss track na Balkanu. Pa, hajmo da počnemo. A to su oni dijelovi koji su bili. Ćao svima, ja sam Cile, ništa više, ništa manje. Tebi čak i Mare kaže ja srštanim sranje, dok ja tehnologijom deci širim znanje svaki dan. Pa za sad je dobro diss track. Stavljam nove klipove, dok tebi mesec dana traje samo jedno snimanje. Ti si sam dok imam svoj tim, zato idi kući Cile snima live stream. Za moj klip treba više vremena, zato što je kvalitet višeg stepena. Kaj bojama realni Cile, ne znaš ni kompjuter ohladiti. Daj ga meni buraz, jer znam šta treba raditi. Zbog sira i paštete tebe prati samo dete, dok ja gađam svoje mete i gledam gole tete. Dobar si ti lik, to zov pokaži mu jedan trik. Malo je čudan i to moram reći, ali dobro, ajde. Ali nemoj da se sigraš, Marek, nastavi da... Nemoj da se sigraš. Dobro. Igraš! Kako mu ovo igranje. Kad će novi video, Jaser? Uvek nas slažeš. Loše si sanjao, ha? I jarac kažeš. To si bilo to. Pitaj ko Vasko, ko je pro. Zahvalio je se za sinoć i... to je to. Dobro. Diss track je dobar. Ok, za mene ok. I to je to. Ako se ovaj video svidio, like, share i subscribe. I vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!